Gospođa Avžer, hteli mi to da priznamo ili ne, ali nova lokacija je prošle godine bila pravi bum. Pirot nikada toliko, da tako kažem, ljudi nije imao na jednom mestu. Vašar je postao manifestacija ili jedna ogromna akcija gde se sakupi najviše ljudi tokom godine ovde kod nas i u svak slučaju manifestacija koja ima i svoju tehničku stranu i brojne aktivnosti, ali i veliku odgovornost. Da, svakako. Godinama već unazad komunalac je organizator manifestacije Vašar u našem gradu i prošlogodišnja situacija je bila takva da je lokacija nova, kao što znate, i da je u svakom slučaju organizacija bila vrlo uspešna, da su ljudi bili prezadovoljni. Nadam se da će u dobrom broju kao i prošle godine da budu i ove godine. Danas u 10 časova treba da bude podela placeva. Komunalac je prošle godine odradio uglavnom ono što je bilo jako bitno oko osvetljenja, oko vode, oko ovih kanala, oko ovih, kako da kažem, ajde, da se čega. Ja to moram reći, nema veze. A, za struju? Da, da, da. Znači sve to što je trebalo da se oko prostora samog i zaštite odradi, to je bilo dobro, kao i ove godine. Evo, danas ćemo da postavljamo još neke reflektore ovde, da montiramo na šator i da pustimo struju ako bude sve u redu, tako da će ovih dana da se čuje malo buke i uobičajeno. Videlo se šta je bilo dobro. Međutim, bilo je i problema koji su proistekli iz velikog broja ljudi. Nedovoljno parkinga, gužva gore na ovom nadvožnjaku. I taj deo, dobro, vi ćete parking obezbediti, ali regulacija samog saobraćaja, pristupa i tako dalje. Pa, pretpostavljam da će odgovornost sa vama podeliti i saobraćajna policija. Tako je, mi imamo već s njima dogovor, imamo već neki nalog s njihove strane, koji tip ljudi s naše strane treba da bude ovde da bi usmeravao oko parkiranja, a i njihovi ljudi će biti prisutni ovde i mislim da ono što je bilo prošle godine eventualno za popravku, da bi ove godine bilo u sasvim normalnom stanju. Koliko sam čuo, povećati i prostor za parking? Da, prostor za parking takođe treba da bude veći, takođe iz iskustva od prošle godine. Uglavnom, nešto vrlo malo treba da se u odnosu na prošle godine ovde organizuje. Ali eto, taj parking i neki par reflektora još dodatnih i malo bolja kontrola saobraćajne policije i naših ljudi. Očistili smo prilazne puteve od šumskog, imali ste prilike da vidite, radnici zelenila su to do juče radili. Ne znam, jednostavno želim da nas vreme posluži, da ljudi budu zadovoljni, da nam dođu iduće godine ponovo. Prošle godine je bilo u redu, ne vidim razloga da i ove godine. Priča se po Srbiji, da znate, o pirotskom vašaru već. Verovatno će da dođe neka estradna zvezda, pa će možda biti interesantnije, atraktivnije i za okolinu i za Piroćance, pa eto, s naše strane sve što je trebalo da se uradi i što treba da se uradi, to ćemo svakako završiti. Vi će se sada obratiti svim onima koji će doći da posluju ovde. Kakva je vaša procena? Hoće li biti više nego prošle godine? Jeste prošle godine bio rekord svih rekorda? Pa ja se nadam da će biti malo više. Neka nam je za sreću. Takve su neke prognoze njihove, a nama da se nadamo i da eto, budemo upravo tu tako. Da se nađemo Piro, za sve. Piro će biti dobar domaćin, samo da nas vreme posluži i neka je sa srećom. Ne javljuju i da će prognoza vremena biti na našoj strani, pa eto, neka bude svima najbolji. Neka im je sa srećom. Tako je.